teorije zavere će da vlada, a pogotovo mene prozivaju, znaš, ja kao, ja sam ta babaroga, veštica, zlako, će da rastvori to vezu. Uopšte ne znam zašto oni to tako misle i ovaj, o čemu razmišljaju kad je to pitanje. Ja sam danas spomenula, što znači da to nema šta da se krije, to ste i on sam se predstavio pre par dana u studiju kad je bio kod Rade. On je Slobin sada klavijaturista i to svi treba da znaju i nema tu čega da se krijemo i da se plašimo. To je njena bivša ljubav, bivši dečko s kojim se ona zabavljala. Tu je priči kraj, tu je završeno. Tu nema čega ni nikakve špekulacije niti nečega da se vraćamo na staro. Teodora je s njime raskinula, međutim, poslovno ipak dovoj ih je posao da tog, da moraju da nastupaju zajedno. Za par dana će biti u Budvi i novinari danas su me pitali, već su znali za to. Pre mene su saznali, da, ja sam rekla da, to jeste tačno. Nema tu razloga zbog čega bi se krilo i da ona nastupa sa njime ovaj, u predstavi, tako da ne znam zašto su se toliko uzbudili, pa to nije... A šta su vam rekli na društvenim mrežama, pa i da li su fanovi zaista pomislili da sada vi navijate za Teodorinog bivšeg dečka nasuprot Anđelu koji je njen aktuelni dečko? Jeste, da, Anđelo je sada njen dečko, oni se vole i ja to cenim i poštujem i ja sam zadovoljna i srećna sam kada je moja Teodora srećna. Ja sam to mnogo puta rekla, znači meni je najbitnije u životu da moja Teodora bude srećna, da je zadovoljna, da voli i da bude voljena. Tako da uopšte nema razloga za nikakvu strepnju i razlog da se oni uzbude i da se nerviraju šta će tu biti. Ona će da ode normalno za 2-3 dana od peva. Ona će sa Slobom biće gost, evo i ona će to da potvrdi. Ispratit će je on kao klavijaturista, to je njen posao, ona ne može to da eskivira. Znači moramo da se suočimo sa nekim realnim stvarima u životu. Tako da nema razloga uopšte ni za nikakvu, kažem ponovo, strepnju i za strah šta će biti od te ljubavi. Ja sam u šali, ali ja obično volim da se šalim, ja jedna taj Petar Pan nikad nije izašao iz mene. Ja to gledam uvek sa neke vedrije strane, za razliku od drugih ljudi koji uvek to gledaju šta će biti, uvek su nekako skeptični, uvek negativni. Ja u životu sve životu sam gledala pozitivno, tako i sada. Nema čega da se plaši tog susreta. Oni su se fino, kulturno razišli, znači bez nekih ružnih opaski. Tako ali vidjet ćemo da li se Teodora plaši tog fatalnog susreta i da li taj susret zapravo ima mogućnost da podgre neke stare strasti, sećanja i osjećanja. Ma kakvi, Darko, stvarno. Ja sam naravno danas sam imala obaveze, ali sam uspela da vidim šta se dešava na društvenim mrežama. Zaista nema potrebe uopšte da se to pogrešno shvati, samo jednostavno mama nije žela da ćuti o svemu tome, da ne bi ispalo da eto nešto krijemo, jer su već novinari, kao što je rekla mama, saznali, pa već je krenula neka priča šta će tu biti. Mislim, naravno, šta da neće će biti? Ma, apsolutno, osim saradnje, pevanja, sviranja i tako neće, dalje. Neće biti ništa, ja sam neko ko zaista kada ode na nastup, imamo obezbeđenje uvek pored sebe, naravno svoj tim menadžerku, odem na nastup, završim, niti ostajem, niti ja pijem, jedem do kasno, znači zaista sam onako što se posla tiče skroz čista, odradim, odem u hotel, odspavam, tako će biti ovog puta, ja ću naravno da pružim ruku. A obezbeđenje je da li će biti tu da spreči taj susret ili ne? Pa evo, ja već dogovaram da ne bi bilo problema, već se dogovaram ja sa Anđelom, da onda možda moje obezbeđenje krene sa mnom. Aha, da Anđelo bude taj pripadnik obezbeđenja. Pa naravno, mislim, ja nemam šta da krijem, zaista. Ja moram da te pitam, kako je Anđelo reagovao kada si mu rekla, ej, znaš kako, situacija je tako i takva, ja imam zakazani nastup sa Slobom i nas će na klavijaturi pratiti dečko sa kojim sam ja nekada bila u vezi. Pa ne, on Sava će pratiti samo njega, ja imam svoj tim. On zaista nije nikakav problem imao što se toga tiče, prihvatio to sasvim normalno, on je znao i pre toga da Sava radi zajedno sa njim. Kao što je mama rekla, Sava je bio u emisiji, predstavio se kao moj bivši dečko. Meni je drago zaista da... Je zasmetalo to? Ne, vidim da je on onako sa ponosom se predstavio kao moj bivši dečko i opet to meni znači. Kao što sam rekla, ja ću pružiti ruku, pitati ga naravno kako je, jer se dugo nismo videli, ali